film da gledam nešto. Aha. Neki film što gledam. A, kako ne. Ne, ozbiljno. Vidio sam da pušte neku seriju tu tursku što su bili, ali... Znači se na film koja mi je to... Dobro, i? Kad je pustili? Pa ne, puštali su pre to i onda... A, svakog dana u 20. I onda kad god puste, brate, oni, ovaj... Troje ljudi gleda, ali ja ste redu spavaju, onda su prestali to da pušte. Pa nema veze što treba pustiti. Ništa, brate, nema. Smor. Još kine se spodaš ko je malo kreativniji, to je da ima samo neke svađe. Da, svađe ja teo da unesem karte i ne ljudi se čovječa. Imali smo mi karte, ali su... Ne, pa što? Ali te poenta, razumeš da nemaš šta, tako te vidite, da moraš ti sam da... Da moraš da se svađaš. Da budeš kreativan, sam da smišljaš igrice, a u stvari... Na kraju, kad s nekim hoćeš nešto da uradiš, na kraju se to svodi na svađu. Pa, naravno. Pa, reality. Nije mi tako 6 mjeseci, već. Ono kad te pitaš što si kao si moram. Što si nenormal, kažem, zato što ne boli glava, mozak. Znaš upadit? Mozak. Imaš ti sarov paspažan? Nemoš. Očekaj ti ja kad dođeš.